Ovako, malo glasnije možete? Znači, snima. Sljedeći rilo, utisak, pa će predstave. Ja mislim da opšte repertoar će kupno prisutno veoma... Ako može malo glasnije, pošto nas ubio muzika. Celokupni repertoar ovoga festivala na samom početku smatram da je veoma interesantan, veoma svež, a i ovo je odličan početak, jedan novi pristup, naročito stilski, ovaj nori, i drago mi je da sam video tu predstavu, drago da sam tu i žao mi što neću mogli videti sve predstave, ali ću ga u svakom slučaju pratiti i mislim da je ne samo Subotica, nego da i naša zemlja dobila još jedan odličan festival u najtežim vremenima i ala vera Subotici koja je našla razumevanje za to da pomogne jednom divnom umetniku da pozove svoje kolege koji slično misle, da prikažemo da mi pored Bitefa vidimo takođe jedno drugo vreme, nove predstave mladih ljudi koji se dešavaju u našem okruženju. Hvala najviše. Predstavite samo. Ljiljana Ilić Krtinić. Ljiljo, molim te, ti si jedna, da kažem, lik iz pozorišta i poznaješ pozorište. Reci mi, kakav je utisak ostavio na tebe ova predstava Harisa? Pa ja sam još uvek u transu, ne mogu baš puno da pričam, ali mogu da kažem, pošto sam pre 20 godina radila, znači, dizajn za Kralj Ibi, onda me je prvi put Haris pogazio, sad je stvarno, mislim, dokraćio me sa režijama, naravno, i glumcima svaka čast. Zaista, pun događaj za ovaj grad.